Poštovani gledalci, dobroveče, počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu. Uznemirio nas je danas incident koji se dogodio oko 14 sati ispred zgrade gradske uprave. Dvojica muškaraca povređeno je ispred zgrade gradske uprave. Naime, jedna osoba napala je slučajnog prolaznika, a potom i radnika obezbeđenja gradske uprave. Čućete tokom emisije detaljne informacije o ovom slučaju. Saznat ćete više i o obukama za deficitarna zanimanja koje organizuje filijala Nacionalne službe za zapošljavanja, kakve su obuke, do kada možete da se prijavite i kakvi su uslovi. Osnovna škola 8. septembar dobila je novu sportsku opremu, donaciju je obezbedilo Ministarstvo omladine i sporta, vidjet ćete šta su dobili. Govorit ćemo i o velikom uspehu ženskog fudbalskog kluba Jedinstvo. Gosti Hronike su Miloš Vučić, predsjednik ženskog fudbalskog kluba Jedinstvo, i Nina Vasov, kapiten kluba. Sa njima razgovara Borivoje Petrović. Ostanite sa nama. Vesti dana na početku. Dve osobe povređene su ispred gradske uprave. Policija uhapsila napadača. Obuke za deficitarna zanimanja organizuju Nacionalna služba za zapošljavanje i gradska uprava. Osnovna škola 8. septembar dobila vrednu donaciju. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Dvojica muškaraca povređeni su ispred gradske uprave, nanete su im povrede nožem. Prema nezvaničnim informacijama, napadač je bez razloga napao slučajnog prolaznika. Intervenisali su radnici obezbeđenja gradske uprave i tom prilikom jedan radnik je povređen. Hitna pomoć prevezla je povređene u opštu bolnicu. Prema rečima dežurnog lekara u službi za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja u opštoj bolnici Pirot, doktora Dejana Veličkovića, prolaznik je zadobio lakše telesne povrede, a radnik obezbeđenja teške telesne povrede u predelu grudnog koša. Posle stabilizacije stanja i dijagnostičke obrade, on je odmah prebačen u operacionu salu, rekao je doktor Veličković. Policija je potvrdila za televiziju Pirot da je napadač uhapšen i da rade na utvrđivanju svih okolnosti ovog slučaja. Incident se dogodio oko 14 sati. O svojim saznanjama o ovom nemilom događaju za našu televiziju govorio Vidojko Panajotović, zamenik gradonačelnika Pirota. Ja znam, u pitanju je jedan psihički bolesnik koji je išao ovde ulicom, nožem, jednu ruku nožu, dugu čašu, kažu, držao i počeo da bode redom ovde. Povredio je, teško povredio našeg čuvara ovde iz obezbeđenja čoveka, već i čista mira. Vidio sam i drugog čoveka kome je posekao ruku, ovog boja ovde u grudi, a ovde on mi iscekao ruku. Bio sam malo pred bolnice i šta je, za ovog drugog su rekli da je ušiven i da će kući. Filijala Nacionalne službe za zapošljavanje organizuje obuke za deficitarna zanimanja. Zainteresovani mogu da se prijave još sutra. Na osnovu sporazuma o saradnji koji su potpisali lokalna samouprava i Pirotska filijala Nacionalne službe za zapošljavanje, raspisan je konkurs za izbor kandidata koji će biti uključeni u obuke za deficitarna zanimanja.
Reč je o obukama za kojima se osetila određena potreba, s obzirom da nemamo dovoljan broj kandidata iz oblasti koje ću naknadno pobrojati. Naime, reč je o obukama iz oblasti građevinarstva, tako da ćemo organizovati tri grupe po 10 polaznika za zidara, tesara i armirača. Zatim iz oblasti obrade metala, tako da imamo jednu obuku za 10 polaznika za zavarivače, reč je o tehnici MIG-MAG za zavarivanja. Obuka iz oblasti transporta, odnosno zaviljuškariste i obuka za rukovodca građevinskih mašina. I nabrojala bi među ovim obukama jeste i obuka za 30 šivača. Krajnji cilj je da polaznici obuka što lakše dođu do posla. Selekcija kandidata već je u toku. Oni moraju da ispune neke uslove. Potrebno je da imaju vozačku dozvolu B kategorije kada je reč o rukovodcima građevinskih mašina i viljuškaristima. Bitno je da su zainteresovani, što se potvrđuje zaključivanjem individualnog plana zapošljavanja sa nezaposlenim licima. Uz to, kandidati moraju da budu prijavljeni na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Pirotu. Rok za prijavljivanje je do 23. novembra. Ubrzo će početi obuke koje će u zavisnosti od izabranog zanimanja trajati od meseci po do dva meseca. Kompanija Tigar AD predstavlja svoj proizvodni program u okviru nacionalnog štanda Srbije na 25. Međunarodnom sajmu privrede u Tirani. Na sajmu u Tirani u organizaciji Privredne komore Srbije i Razvojne agencije Srbije, kompanija Tigar predstavlja program zaštitne, radne i profesionalne obuće, kao i deo programa tehničke gume i programa lepila. Prema rečima generalnog direktora Tigra AD Vladimira Ilića, ovo je dobra prilika da kompanija, pored proizvodnih programa, promoviše i izvozne mogućnosti i da učvrsti postojeće i uspostavi nove poslovne veze sa partnerima iz Albanije i izlagačima iz drugih zemalja. Prijavljivanje izlagača za učešće na 7. sajmu Pirotske peglane kobasice traje do 15. decembra. Izlagači Pirotske peglane kobasice prijave mogu da popune u prostorijama turističke organizacije Pirota od 8 do 16 sati. Prijavljivanje registrovanih izlagača vina, sireva i kačkavalja i izlagača suvenira počeće 3. decembra, a sajam Pirotske peglane kobasice održat će se 26. i 27. januara u sportskoj hali Kej. Sajam organizuju Turistička organizacija Pirota i Udruženje proizvođača Pirotske peglane kobasice pod pokroviteljstvom grada Pirota. U opštoj bolnici Pirot, u skladu sa preporukama Ministarstva zdravlja, i sutra će biti organizovana akcija preventivnih uroloških pregleda. Preventivni urološki pregledi su u urološkoj ambulanti opšte bolnice od 15 do 18 sati. Biće obavljeni pregledi prostate i ultrazvučni pregledi testisa. Preventivni pregledi prostate rade se muškarcima starijim od 55 godina, a preventivni ultrazvučni pregledi osobama mlađim od 25 godina. Povodom Evropske nedelje testiranja na HIV i hepatitise, Zavod za javno zdravlje Pirot od sutra do 28. decembra u Centru za kontrolu i prevenciju bolesti organizuje akciju dobrovoljnog, poverljivog i anonimnog savjetovanja i testiranja na HIV. Ova akcija se sprovodi u saradnji sa Institutom za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. Po sloganom Saznaj svoj HIV status biće organizovano nekoliko akcija. Povodom obeležavanja 1. decembra, Svetskog dana borbe protiv SIDE, Zavod za javno zdravlje Pirot organizuje radionice za učenike srednjih škola. Osnovna škola 8. septembar danas je dobila vrednu donaciju u sportsku opremu. Donacija je vredna 600.000 dinara. Zahvaljujući sredstvima Ministarstva omladine i sporta, Osnovna škola 8. septembar u Pirotu dobila je vrednu donaciju u sportskoj opremi posredstvom Saveza za školski sport. Škola 8. septembar kao jedna od boljih škola u našem gradu i sa velikim brojem učenika dobila je ovog puta golove za rukomet i mali fudbal, koševe sa obrćima i sve što uz to ide za košarku, mrežu, antene i sve što ide uz to za odbojku i po 10 lopti za
svaki od ova četiri sporta. To je donacija koja ide preko Ministarstva omladine i sporta, odnosno donacija Ministarstva omladine i sporta koja ide preko Saveza za školski sport Srbije i Saveza za školski sport grada Pirota. Kolika je vrednost? Vrednost je 5.500 eura. Grad Pirot čini velike napore da mladima, posebno u školama, omogući što bolje uslove za bavljanje sportom. Pored rekonstrukcije postojećih sportskih objekata, pripremaju se i borilišta za školsku olimpijadu koja će se u Pirotu održati 2020. godine. Danas smo dobili pismo podrške iz Ministarstva i omladine i sporta da sledeće godine krenemo u fazu rekonstrukcije atletske staze. Početkom godine obezbedili smo preko programa UNDP i Evropske unije isto za istu toliku sumu od 600.000 dinara potpuno nove sportske rekvizite za osnovnu školu Dušan Radović. U toku ove budžetske godine odvojili smo 1.500.000 dinara za nabavku sportskih rekvizita za pripremu školske olimpijade 2020. godine. Proteklih mesec dana nabavljen je bokserski ring, dva stolno-teniska stola, takođe pokretne streljačke mete za streljački klub. Takođe nabavljene su strunjače za borilačke sportove, sportski rekviziti za gimnastički klub. Sljedeće godine u budžetskoj 2019. godinu planiramo 1.500.000 dinara takođe za nabavku sportskih rekvizita i 1.000.000 dinara 2020. godine. Sve ukupno sa sportskim objektima koji smo rekonstruisali ili koji ćemo izgraditi sa nabavkom ovih svih sportskih rekvizita. Mi spremno dočekujemo školsku olimpijadu 2020. godine. Ova donacija unaprediće nastavu fizičkog vaspitanja u školi 8. septembar. Ja najpre moram da se zahvalim u ime učenika, nastavnika i roditelja škole Savezu za školski sport grada Pirota na ovoj donaciji koja će itekako doprineti uspešnijoj i boljoj nastavi fizičkog vaspitanja u našoj novoj renoviranoj sali. Svi vi znate da je sala renovirana prošle godine, tako da ova sportska oprema koju smo dobili je nešto što je na neki način kruna stvaranja svih uslova za uspešniju, efikasniju, bolju i mogu da kažem i bezbedniju nastavu fizičkog vaspitanja. Mi ovde imamo veliku i malu salu. U maloj sali smo napravili raspored gde učenici mlađih razreda takođe obavljaju nastavu fizičkog vaspitanja. Verujemo da će ovi sportski rekviziti biti iskorišćeni na najbolji mogući način. Iz lokalne samouprave i Saveza za školski sport grada Pirota obećavaju da će slične donacije dobiti i ostale pirotske škole. Povodom dana zdrave hrane, učenički parlament Pirotske gimnazije organizuje akciju Hranimo se zdravo i mi budimo humani svi. U akciji učestvuju učenici i profesori škole koji će sutra doneti voće i povrće za narodnu kuhinju u Pirotu. Akcija traje od 10.30 do 15.30. Arhivisti Istorijskog arhiva u Pirotu učestvuju u radu radionice pod nazivom Preventivna konzervacija arhivske građe i registratorskog materijala koju organizuje Društvo konzervatora Srbije. Radionica se održava sutra u Čačku. Iz Pirotskog arhiva učestvuju arhivisti Miljan Manić i Predrag Vidanović i direktorka arhiva Ivana Kostadinović. U Narodnoj biblioteci Pirot održan je akreditovani program stručnog usavršavanja za bibliotekare Ko to tamo priča, Bibliotekarskog društva Srbije. Predavač je Milena Kostić, bibliotekar Univerzitetske biblioteke Svetozar Marković u Beogradu. Seminar se zove Ko to tamo priča i bavi se zagovaranjem za biblioteke. Dakle, govorit ćemo o tome kako bibliotekari mogu da zagovaraju, odnosno da lobiraju za biblioteke i na koji način mogu da postignu da biblioteka postane vidljivija u široj zajednici i da zapravo publika, to jest korisnici, prepoznaju, a i druge interesne grupe prepoznaju biblioteku kao jedno od najvažnijih mesta u svakoj zajednici. Do sada je održano oko 10 seminara u Srbiji u toku 2017. i u toku 2018. godine. Otprilike oko 150 bibliotekara je prošlo kroz ovaj seminar i ono što smo mi čuli kao neku povratnu informaciju jeste da su se posle tog seminara nekako bibliotekari malo više aktivirali i počeli da se udružuju i da sarađuju. Prepoznali su da međusobno imaju slične probleme i shvatili da udruživanjem recimo mogu da ih rešavaju. Koncert beogradske grupe Barka Dilo biće održan sutra u klubu Doma kulture. Muzika ovog benda inspirisana je delima kantautora sa različitih područja i bogatim nasleđem svetske muzike.
Koncert počinje u 21 sat. Cena karte je 250 dinara. U devetom kolu druge lige košarkaški klub Pirot sutra gostuje u Beogradu, gde se sastaje sa ekipom Žarkova. Prema trenutnom stanju na tabeli, Pirot je favorit u ovom susretu. Posle drugog vezanog poraza u prvenstvu, košarkaški klub Pirot već sutra igra novu utakmicu. Gostuje u Beogradu, gde se sastaje sa ekipom Žarkova. Trenutni plasman domaćina na dnu tabele ne sme nikoga da prevari. Mi smo ove nedelje imali baš težak zadatak posle dva teška poraza, da se oporavimo od toga i da se spremimo za neugodnu ekipu Žarkova. Oni su sa punim rosterom, da kažem, nekih 10 igrača po 20 minuta čak igraju u proseku, da ih drže ritam. Najmlađa ekipa u ligi, imaju jednu pobedu samo, međutim, pobedili Slogu zadnji put kad su bili domaćini, podigli nivo igre iz kola u kola, igraju sve bolje i bolje. Znači, bit će to sigurno neugodna utakmica sa dosta jakih duela, igraju dosta čvrsto i dosta minuta su u presingu zbog velikih broja igrača, tako da smo mi ove nedelje vežbali napade na taj presing, napade na njihove odbrane, njihove razne odbrane, tako da smo potpuno spremni da idemo u Beograd i da pobedimo. Pobeda na strani bila bi dragocena. Nama treba neki brejk na strani, kao što smo rekli, već nekoliko utakmica smo na posled dva, da smo malo iskusniji bili, da smo malo bili pametni u odlučnim trenucima, vi bi sad bili u vrhu tabele. Međutim, svi znamo, nije ova prva godina ovog ranga takmičenja, svi znamo šta znači pobeda u gostima, tako da mislim da je vreme za prvi brejk na gostućem terenu. I pored blažih povreda Mitića i Đurđevića, ekipa će biti kompletna. Susret u Beogradu, Žarkov, Pirot, igra se sutra od 17 sati. U narednih 10 minuta, poštovani gledalci, govorimo o sportu i to zaista lepim povodom. Ženski fudbalski klub Jedinstvo 2014 iz Pirota ostvario je sjajne rezultate u ovoj polusezoni. U razvojnoj ligi su na deobi prvog mesta, seniorke druge u drugoj ligi i zaista je, eto, malo ko očekivao ovakve rezultate u kratkom vremenskom roku. To je povod što su sa nama Miloš Vučić, predsednik kluba, predstavili smo ga pre otprilike mesec i po dva ovde u emisiji, i Nina Vasov, kapiten ekipe. Dobrodošli u naš studio. Bolje vas našli. Nina se neće naljutiti, mlada dama, ipak ćemo po hijerarhiji dati reč predsedniku kluba. Miloše, ne znam da li se slažete s mojom najavom, ali zaista je malo ko očekivao da za ovako kratko vreme ostvarite ovakve rezultate. Uvažavaju vas i u Savezu, uspeli ste da napravite jedan ozbiljan klub ženskog futbala. Tako je, sami podaci da smo na deobi prvog mesta u razvojnoj ligi, a da smo u drugoj ligi na drugom mestu, su jedna jako dobra stvar. Podaci da smo dali u obe lige 110 golova, primili samo 12, je još veći fascinantan podatak. Pohvalio bi naše golmane Gagu i Mariju Georgijev, pohvalio bi zadnju liniju, Ninu kao kapitena koja nosi jedan veliki teret, i pohvalio bi Popović Milicu koja je od tih 110 dala 40 golova. Ono što je za mene fascinantno, što ove devojke zaista igraju fenomenalno, mnogi od njih igraju za prvi tim i za tu mlađu ekipu u razvojnoj ligi, sve to treba izdržati, eto, one ne popuštaju od prvog do poslednje kola. Tako je, neke igračice nastupaju i za razvojnu i za prvi tim, ali kao nagrada stigao je poziv sa turnira iz Crne Gore. Organizator turnira je Breznica iz Pljevlje, učestvuju ekipe iz celog regiona, iz Bugarske, Slovenije, Hrvatske, Bosne, Srbije i Crne Gore, i drago nam je što ćemo moći da se odmerimo sa najboljima u regionu. Kad je taj turnir? 8. i 9. decembar. Najavit ćemo to pri kraju razgovora. Miloše, da
eto kažemo, ti si preuzeo tu funkciju, da pohvalimo sve ljude bez sinergije uprave, trenera, stručnog štaba i ovih sjajnih igračica, ne bi bilo takvih rezultata, da pomenemo ko vam tu sve pomaže, da ovi rezultati budu ovakvi kakvi jesu. Tako je, imamo podršku lokalne samouprave koja izdvaja značajna sredstva za nas, komunalac koji će nam sada pomoći da odemo na turnir u Crnu Goru. I uspjeli ste da renovirate one prostorije, sve su to neki detalji koji mnogo znače. Tako je, svi klubovi koji dođu kod nas dive se šta imamo mi, šta, zahvalio bi se i sportskom centru koji nam je pomogao u sređivanju prostorija. Moram da kažem da kada devojke izađu na teren, izgledaju kao manekenke i savez je mnogo učinio, zaista ste dobili i donacije od Fudbalskog saveza Srbije koji ume da vrednuje vaš rad. Tako je, savez je ženskom fudbalskom klubu dodelio dresove i lopte i nama je satisfakcija neka kada u savezu non stop pričaju za nas, da imamo neki dobar rad. Pohvalio bi trenera Miladina koji fantastično vodi ove devojke. Pohvalio bi Maju Vasov iz Dimitrovgrada koja nam je sportski direktor i koja nam pomaže, dovodi igračice iz Dimitrovgrada. To je zaista za nas. To je neprocenjivo. Nina, bi si ti očekivala ovakve rezultate? Naravno, vi sve razgovarate tamo. Jeste bile optimisti ili kako? Uvijek smo bili optimisti, uvijek smo se nadali, uvijek trebamo imati malo nade i znali smo da možemo to postići, znali smo da možemo doći do vrha tabele i to smo i ostvarili. Jedno je nada, želja, a drugo je vredan rad, zaista ste vredno radili. Naravno, uz sve treninge za koje su zaslužni trener Miladin i trener Miloš, zahvalne smo im i nadamo se da ćemo u budući još više raditi, jer ćemo postizati sve bolje rezultate. Bravo, to je pravo razmišljanje. Ti si kapiten, da li ti devojke slušaju? Jako ovako mlada, moram da kažem, i seniorkama si kapiten. Da li slušaju? Pa, mi nekad nemamo, mi smo kao porodice, nekad nemamo neko ko je najbitnije. Uvijek se međusobno podržavamo i svako ima pravo da da svoje mišljenje i ja uvijek to cenim i uopšte nam to nije problem oko toga da li je neko kapiten ili nije. Ono što, eto, ja primećujem sa strane da, lepo si rekla, kao jedna porodica, družite se van terena, idete na utakmice drugih klubova, valjda sve to zato tako i funkcioniše. Pa naravno, kao i na terenu, mi smo porodice i van terena, mi se družimo, idemo na razne dešavanja, znamo se i podržavamo se. I čak tu primećujem da nema one razlike u godinama, ne znam koje sada, da ne imenujemo najstariji, od Ane Tolić do ovih klinki koji su najmlađe, sve ste zaista fenomenalni. Pa ne, godine nisu bitne, nama je najbitnije to što sve volimo fudbal i volimo isto dešavanja, iste stvari. Kada si počinjala da treniraš ženski fudbal, je li bilo prepreka, su neki pričali, ma nije to sport za devojke, za devojčice, ili si ti jednostavno volela i tu nije bilo nazad? Pa, uvijek ima neko ko te ne podržava, ko kaže, ma ti si devojka, ne možeš ti to, nemoj, ali nisam, pa ne. Dobro, drago mi je da to čujem. Predsednik kluba Miloš je skroman. Miloše, kod vas nema tih funkcija, pa si ti predsednik, ti si radio i sa golmanima i trener, vodio jednu ekipu, zaista mnogo posla, niste birali poslove i sve to, eto da pohvalimo ljude koji su i do sada radili, da ne bude kako istorija počinje od vas, ali ste zaista bili jedna velika porodica, lepo reče Nina. Lepo je Nina rekla, mi smo porodica, pohvalio sam malo pre Maju. Hteo bih da pohvalim i Đunić Gorana i Maju Petrović, sekretaricu. Bukvalno funkcionišemo kao porodica i ja sam rekao kad sam dolazio na mesto predsjednika, ja ću biti tu dok klub funkcioniše kao porodica. Ono što takođe treba istaći, eto, za ovo kratko vreme koliko klub postoji, uspjeli ste da iznedite nekoliko reprezentativki,
eto, Anastasija Ćirić u reprezentaciji do 17 godina, znam da je i Nina Baso bila, Maša Đunić, neke selekcije, neke reprezentativne aktivnosti, neke nisu mogle da odu u taj kamp u Staroj Pazovi, ali to je potvrda zaista dobrog rada. Ljudi iz Saveza umeju to da cene. Pa tako je, imamo Anastasiju Ćirić koja je u reprezentaciji i mislim da je ona jedina iz Pirota koja je iz kolektivnog sporta u reprezentaciji. To je zaista veliki uspeh, a očekujemo sledeće godine, tu je i Nina i Milica Popović, zašto da ne i Bojana Pejčić koja igra fantastično, očekujemo da imamo i više reprezentativa. Uspeli ste u isto vreme da uspostavite kontakt sa mnogo klubova, sa Zemunom, sa klubovima iz susedne Bugarske, vodili ste devojke na turnire, ovo nije onako klub koji eto, postoji samo na papiru, nego ste izuzetno aktivni. Tako je, nas cene zato što imamo i najmlađe igračice, imamo selekciju pionirki razvojne lige i seniorske i svuda se kotiramo jako dobro. Ja bih možda pomenuo, mi želimo da decentralizujemo fudbal, da se ženski fudbal ne igra samo u Pirotskom regionu, nego, da se ne igra samo u Pirotu, nego u celom regionu. Da, zato smo odigrali jednu utakmicu u Dimitrovgradu, zadnje kolo protiv Vučja, stvarno je bilo fantastično u sportskom centru Park. Želimo da i u Beloj Palanci i u Babušnici odigramo. Nadamo se da će nam njihove lokalne samouprave izaći u susret i da će se svi ti talenti slivati u ženski fudbalski klub Jedinstvo iz Pirota. A ne tražite mnogo, znam, pozdravljam ovom prilikom još jednu Maju Vaso Ivanov, sportskog direktora, eto, devojčice iz Dimitrovgrada dolaze, ako su moje informacije dobre, jedna ili dve devojčice iz Babušnice, vama je potrebna pomoć samo oko karata, mesečnih, da jednostavno te devojčice bar nemaju izdatke, ako u ovom trenutku ne možete nekako da ih nagradite, bar vam je takva pomoć neophodna. Pa dobro, klub iz budžeta lokalne samouprave plaća karte, devojčice ne plaćaju ništa, to je jedna satisfakcija za njih da dolaze. Bilo bi teško da one same plaćaju, zaista ne znam koliki bi bio odziv sa strane. Tako je, bio bi udar na džep roditelja. Nina, sad želim da te pitam, igraš na poziciji štopera, komanduješ odbranom, a onim izveštajima koje sam ja dobio, bila si izuzetno efikasna u ovoj sezoni. Kako stigneš da daješ i golove? Pa, golove dajem najčešće iz slobodnjaka, kad nekoga sobori ili ako se desi neki faul blizu 16-terca. I onda na sreću... Šta je tajna, imaš dobar udarac? Pa, ne znam. Se to vežba ili se stiče rođenjem? Mora da se trenira. Naravno. Uz trening sve može da bude bolje i... Dobro. Koji su neki tvoji fudbalski idoli? Thiago Silva. Thiago Silva, dobro. Sjajan izbor. Bila si u nekim selekcijama. Pretpostavljam da je i tvoj san da... Zašto da ne zaigraš za reprezentaciju jednog dana? Pa naravno, svakome je to san i niko ne bi odbio taj poziv. Svakome je čas da... bude da predstavlja našu reprezentaciju. Tako, našu zemlju. Da li već razmišljaš, naravno mi doživljamo ovo Pirotsko jedinstvo kao veliki klub, ali neki veći klub, je li bilo interesovanja, ljudi zovu, gledali su vas i na turniru i u Bugarskoj i ovde je dolazio Zemun, neki prvoligaši, ili je još rano govoriti o tome? Pa još uvijek mislim da sam mlada i ne bih još uvijek išla iz naše kluba, jer ipak volim taj klub i... Jasno. Može li da se postigne sve? Pitam to mlade ljude koji dođu ovde, opet kažem, nije tebi lako, neka dve utakmice za vikend plus treninzi, može li sve da se postigne i škola i druženje, izlasci? Pa ako imate želju i ako želite da sve ispoštujete i da odete na sve te aktivnosti koje imate, uvek može da se postigne. Uvek imam vremena. Bravo. Eto, ne znam, nadam se da mlade devojke slušaju Ninu Vasov, samo napred. Miloše, samo za kraj još jednom da podsjetimo taj turnir, koju ćete selekciju voditi, da li kombinovano, da li su to seniorke ili ove mlađe devojke?
Turnir funkcioniše u seniorskoj grupi i razvojna liga 2002. i mlađe. Mi ćemo voditi igračice 2002. i mlađe da ih nagradimo što su na deobi prvog mesta u razvojnoj ligi. Pretpostavljam da sad u prvenstvu sledi pauza, kako će devojke raditi, hoće li oni dobiti pauzu ili ćete raditi u zatvorenom, kakvi su planovi za ovu zimu? Sad ćemo se prvo spremati za turnir i tu bih hteo da pohvalim, spremat ćemo se u dvorani u Dimitrogradu, u parku gde nam je iz Dimitrograda lokalna samouprava izašla u susret. Posle toga ćemo napraviti malu pauzu i krećemo pripreme, nadamo se za velike uspehe. Nina, najpred da uživate u Crnoj Gori i da se nadam vratite ovde sa nekim peharom, da opet zaslužite gostovanje, da se ostvare sve tvoje želje, a klubu želim mnogo uspeha, samo nastavite ovako. Hvala na gostovanju. Hvala vama. Najveš jedne utakmice za kraj današnje emisije. U 11. kolu druge futsal Lige Srbije klub malog futbola Pirot dočekuje sutra bivšeg prvaka Srbije, Kolubaru iz Lazarevca. Susret u hali Kej počinje u 20 sati. Ovim završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Želim vam prijatno večer.